Participativno budžetiranje lokalna samouprava Pirota sprovodi u saradnji sa Birnom već šest godina. Cilj projekta je veće uključivanje građana u proces donošenja odluka, informisanje građana o procesu izrade budžeta i povećanje transparentnosti rada lokalne samouprave. Građani mogu da predlože šta u svojim naseljima, mesnim zajednicama i oko stambenih zajednica može da se uredi ili adaptira participativno budžetiranje, uključuje građane i ostale zainteresovane u određivanju prioriteta i donošenju planova potrošnje u okviru budžeta lokalne samouprave. Tu je neki mali apel građanima da se usmere ne na one velike kapitalne infrastrukturne projekte, najčešće su to uređenje ulica, asfaltiranje, osvetljenje, vodovod i sl. Jer svi ti veći projekti su već uključeni kroz budžet ili kroz planove i programe javnih preduzeća i ustanova. Ovde je je cilj uključiti one manje projekte koji targetiraju širu društvenu zajednicu, stanari jedne zgrade, na primer, da daju neku ideju, žitelji jedne mesne zajednice, ulice i sl. Znači da te, ti predlozi budu u okviru planiranih srestava, realni, naravno po mogućstvu da su sređeni neki imovinsko-pravni odnosi, da je možda već urađena neka projektno-tehnička dokumentacija. Interesovanje građana je veliko, kaže Malinovićeva, dodajući da je za šest godina od sprovođenja procesa participativnog budžetiranja finansirano sedam projekata. To su saniranje i povezivanje pešačke staze koja vodi od kružnog toka do malog mostića prema Dečanskoj ulici. Dovršen je seoski put do groblja u selu Osmakovo. Postavljena je štedljiva solarna klupa. Postavljen je mobilni planetarijum u školi Vukarađić. Mobilijar za decu kod parka na železničkoj stanici. Sređen je park kod vrtića Crvenkapa i izgrađen je mobilijar na lokaciji Krivi Vir Temštica. Prošlogodišnji pobednik bio je uređenje biciklističke staze Bike Park na četvrtom kilometru i ovaj Projekat je poveren turističkoj organizaciji koja radi i priprema dokumentaciju na realizaciji istog. Zainteresovani predloge mogu da pošalju na mail elizabeta.jelenkovic.pirot.rs na popunjenom obrazcu koji se nalazi na sajtu Grada Pirota i u Uslužnom centru gradske uprave. Prikupljanje predloga građana je od 29. avgusta do 9. septembra. Za ove namene iz gradskog budžeta izdvojeno je milion dinara.